Ovo je raj, ljudi. Ne može da se poredi uživo i na fotografiji. Ajde, tebi je sve jedno kuda ćeš. Znam da ti nećeš po suvo. Ja se petaš. Kuda bi bre da uđeš? Raj na istoku Srbije u Negotinskoj krajini. Pogledajte ovo. Ako do sada niste, pravo je vreme da zapratite naš kanal. Dakle, kliknite na subscribe, na zvonce i bit ćete obavešteni svaki put kada izađe naš novi video. Također, u opisu ovog videa imate linkove ka našim profilima Instagram i Facebook. Zapratite nas i tamo. Uživajte u epizodi. Istočna Srbija je pravi neistraženi rudnik prirodnih lepota. Dugo vremena želim da posetim vodopad Blederije i konačno je došao taj dan. Prvo idemo tamo, a nakon toga Mokranjske stene, prerasti na reci Vratni i Zamni i sve to u Negotinskoj krajini. Krećemo put Negotinske krajine. Do Negotina imamo nešto malo manje od 400 km, ali s obzirom da nas put vodi kroz predivnu Đerdapsku klisuru, neće mi teško pasti. Negotin se nalazi na samom istoku Srbije, na tromeđi Republike Srbije, Rumunije i Bugarske. Ostanite sa nama, sledi uzbudljiva 2 dana. Navigacija mi pokazuje nekih 8 km do vodopada Blederija. Vidim da se prolazi kroz selo Reka, a da li put ide do samog vodopada ili mora neki deo peške, to ne znam, nisam siguran. Imaju neki radovi, moramo da sačekamo par minuta. Već se skupilo ljudi i dolaze turisti, obilaze ovaj vodopad. Prešli smo negde oko 350 km i na 5 km od vodopada sad čekamo. Zbog ovoga je bio zastoj, pravi se put do vodopada, nasipa se jedan sloj, vidim. U svakom slučaju prave bolji prilaz vodopadu nego što je bio. When the sun rise, when the sun Čekali smo nekih pola sata zbog radova na putu. Za to vreme se nakupilo nekih 10-ak vozila. Nisam očekivao da će biti toliko ljudi. U svakom slučaju me raduje što ljudi dolaze da vide ovo mesto. Op, malo je klizao, Veso vuče. Želi da se kupa, jedva čeka da uđe u vodu. Ajde, pići. Opa! To je to, prva destinacija čekirana. Vodopad Blederije. Reka Blederija izvire na nadmorskoj visini od 190 metara. Nastaje spajanjem vode sa ledenih izvora i izvora subtermalne vode od 17 stepeni Celzijusovih na oko 2 km uzvodno od vodopada. Vodopad Blederije. Nakon 6 sati vožnje stižem konačno u ovu pravu oazu na samom istoku Srbije. Veso, smiri se. Visina samog vodopada je nekih 7 metara, ali boja je jako zanimljiva, zelena. I sve se zeleni oko same reke i oko samog vodopada. Jako je lepo uređen prilaz sam, jako je dostupno. Malo je sad možda zbog kiše klizava sama stazica, ali to je sami ovaj poslednji deo, nekih 10-ak metara, to je ništa.
Ajde, tebi je sve jedno kuda ćeš, znam da ti nećeš po suvom. Opa! Ous. Malo je klizalo. Sipa sa svih strana. Ali nije tako hladna. U toku proleća ima još više vode, ali svakako i ovo je predivan prizor. I svakom bih preporučio da dođe da vidi ovo prelepo mesto. Nakon ovog uživanja kod vodopada Blederije više mi nije teško da opet vozim. Iako sam ceo dan u kombiju, nastavljamo 50 km do Mokranjskih stena. To je naše sledeće odredište, a put ide preko Negotina uz Dunav sve vreme. Uživanje voziti. Evo nas i stižemo Mokranjske stene, evo ih ispred nas. Prvi prizor je onako baš moćan. Od parkinga nemamo puno peške, čuje se huk vode. Ono što je bitno, vodopad nije presušio. Od toga sam se bojao. Na ponekim fotografijama sam video da nema vode, ali čuje se huk, tako da definitivno tu je, ima vodopad i idemo da vidimo kako izgleda izbliza. Ima vode, ima vode. Aj joj, koja lepota. Lepše uživo 100 puta nego na fotografiji. Koji raj. Sikolska reka, krčeći put do Timoka kroz pitoma brda Negotinske krajine, stvorila je ovaj divan vodopad. U toku proleća, kada reka buja, vodopad bude još bogatiji vodom, a samim tim i prizor mnogo lepši. Ovo je raj, ljudi. Ne može da se poredi uživo i na fotografiji. Raj na istoku Srbije u Negotinskoj krajini. Pogledajte ovo. Pogledajte kakav most, kako su meštani bili kreativni. Gde ćeš ti? Jeli, gde ćeš? Sačekaj. Gde se petljaš? Suda bi bre da uđeš. Kako od mahovina se curiš. Mahovina se stvorila. Nakon vodopada Blederije, gde smo zatekli dosta veći broj ljudi, ovde ne zatičemo nikoga. Činjenica je da za ovo mesto zna daleko, daleko manji broj ljudi. Kad smo videli vodopad, idemo se popnemo i na sami vrh da vidimo kako izgleda pogled. To je Vidikovac stena. I dok se penjem ka Vidikovcu, uživam u zalasku sunca i pogledu na predivno selo Mokranje, a u daljini i na Republiku Bugarsku.
Kakav završetak dana. Idemo na zasluženi odmor, idemo u Mokranje sada, u selo. Tamo me čeka Žika. Žika je meštanin iz Mokranja. Dobro večer. O, dobro večer, dobro nam došao. Čuli smo se telefonom sad i zvanično, ja sam Drago Radovan. mi je, ja sam Žika. Drago mi je, Žiko. Dobro došli. Bolje vas našli. Evo, sad ćemo da popijemo Je to domaća vaša? za dobrodošlicu. To je domaća. Onda može. Je li odavde iz Mokranja? Odavde iz Mokranja. Ako iz Mokranja onda može. Ajde da sednemo pa ćemo Izvolite, polako. sedite. Hvala. Dobrodošli u moje selo. Ovo je selo Stevana Mokranjca, poznatog kompozitora. Je li on odavde? Jeste, odavde. Tu mu je pradedovska kuća u centru. Pa, Koliko ima ljudi? Pa ima oko 300 ljudi, tako. 300. A ima li mladih? Pa sve manje. Sve manje. Odlaze i odavde, Mladi znači. napuštaju, idu tamo gde im je lepše, da misle da im je bolje za život. A da li im je lepše? Ili samo misle da jeste? Ne znam, meni je lepo ovde. Ja volim svoje selo i meni je ovde ekstra. Mokranski vodopad, to je fenomen istočne Srbije. A recite mi, jel dođu ljudi da ga vide? Dolaze, u zadnje vreme dođu po 15 auta, tako dolaze, šetaju, tako da... Zahvalnost na gostoprinstvu dugujem ovim divnim ljudima. Druženje sa njima nije moglo da prođe bez domaće rakije i bogate trpeze. Nakon prelepo provedenog prvog dana, drugi započinjemo u razgovoru sa jednim veoma zanimljivim putnikom. U Negotinu smo zatekli Šogana. Šogan putuje biciklom po svetu. Šogane, koliko dugo putuješ? Koliko dugo? Total 10 godina. A koliko si dugo u Srbiji? Doba mjesece i doba nedelje. 2 meseca i 2 nedelje. I za tako kratko vreme si naučio da govoriš srpski. No, ja hoću učica, no loš govori. Svaki dan. Ja ću učica. Ali mi te razumemo sve. Ti putuješ 10 godina bez novca. Bez novaca. Jel teško? Ja, ne teško. Mnogo drugo. Da li ti se sviđa u Srbiji? Sviđa mi se. Ljudi dobro. Ljudi su gostoprimljivi, dobri ljudi. Mnogo ljubazna. Mnogo sviđa mi se. I want to say so very thank you Serbia because for your accept my traveling. Arigato. Ja, arigato mnogo. Arigato. Tako izgleda čovek koji 10 godina živi avanturu. Mi svoj put nastavljamo dalje ka prerastima na reci Vratni. Došao sam do manastira Vratna. Ovdje treba da se nađem sa Bobanom Đorđevićem. Boban Đorđević je predsjednik Planinorskog društva Deli Jovan. On će nas danas voditi da vidimo preraste u Negotinskoj krajini. Bobane, šta idemo da vidimo danas? Cilj je danas da obiđemo deo kanjona Vratne, tačnije Malu i Veliku kapiju. A onda u nastavku, u drugom delu, idemo do reke Zamne da obiđemo Rajsku preras, za koju mnogo građana Srbije ne znaju da postoji uopšte. Hajmo da ne gubimo vreme, a? Može. Jedva čekam da vidim. Ja znam za kanjon reke Vratne već par godina, a sve nešto mi nikako da dođem da vidim. Obeležena staza, a? Da, obeležena, lepo staza, tako da svi koji žele da obiđe kapije... Jednostavno je. Da. Eso? Krst su podigli planinari iz planinarskog društva Deli Jovan. Visina krsta je 6 metara, a samo postavljanje je bilo dosta teško s obzirom da je staza do Vidikovca veoma nepristupačna. Kakav pogled odavde? Da, ovo je Manastirsko polje, a ja bih te zamolio da se okreneš i pogledaš šta je iza nas. O, pa evo je kapija. Da, to Samo je da vidim velika bolje. kapija, blizu nas, O, moćna idemo izgleda. ispod nje, a ovde, u ovoj steni levo od nas se nalazi mala kapija. One se razlikuju po obliku. Ova mala je mnogo višlja,
pravilnog je oblika, ali je uža. Ova velika je duža, niža i možda malo šira. Još se ne vidi skroz od drveća, sad ćemo da vidimo. Ići ćemo ispred male kapije, Aha. upravo ona se prolazi znači, ispod dole rekom. Dole. Jako dobro Eto, to je izgleda. to. Evo, mi se nalazimo pored male kapije u kojoj postoji jedan, da kažem, otvor. Mi ćemo sada da uđemo u taj otvor. Oko 30 metara je visina, ali se ne vidi još od drveća. Ja da čekam da dođem ispod da vidim. Hajmo da vidimo. Kolika je velika kapija, ako je ovo mala kapija. Kaže Boban da je voda hladna, ali Veso više nije mogao da izdrži, žedan. Eno ga, kupa se. Mada i da nije žedan, on bi otišao se kupa, jel tako? Ajmo Veso, vamo! Što ne idemo tuda, bre, to je kontrasmer. Ajmo Veso! Kakav je ko jarac, brate, gledaj ga. Ko divokoza, a? A mi se nalazimo ispod male kapije. Kažu da su nekada velika i mala kapila bilo je zajedno. Znači kao tunelska pećina. Pošto je ovo sve krečnjački materijal, kamen krečnjak koja voda lako obrađuje. Tako da se to polako urušavalo. Vidite ove stene oko nas dole. Nekad su to bili znači, deo te tunelske pećine. Tako da je ostala sada mala kapija i velika kapija. Ali moćno kako izgleda kao da je neko ručni rad uradio. Jel dolaze ljudi da obiđu? Da, pogotovo sad u zadnje vreme, zato što je ovo jedinstveno u svetu, da se na tako malom prostoru nalaze 3 kamene kapije. Mi zovemo kamene kapije, prerasti, kameni mostovi, tako da ljudi krenu u neku avanturu da dođu do ovde, pa onda kad vide ovo, a ne očekuju da vide, oduševe se. 2 staze postoje do velike kapije, jedna je nazad koja vodi okolo kroz šumu, a druga je kanjonom. Mi idemo ovo malo težom, ali samim kanjonom reke Vratne do druge kapije, ona je tu na nekih 100-200 metara od nas. Evo je. Ajoj, kolika je ova pogled. Ajoj, kako izgleda. Savršeno. Ajmo ispod, ajmo ispod. Jako je moćan osjećaj stati ispod same kapije, ispod prerasta. Kao neka sila da je iznad vas. I jeste sigurno. Ono što je interesantno, strujanje vazduha ispod kapije je ogromno. Ovde nema vetra kao što vidite, a tamo je promaja vuče na sve strane. Mi se nalazimo iznad velike kapije. Napred kanjonom se ide do Suve kapije, 4,5 km, staza ide levom i desnom obalom, a mi ćemo obići Vidikovac iznad velike i male kapije. Odakle puca divan pogled na Manastirsko polje.
Ovuda, jel? Da, baš tako. Koliko ima do gore? Oko 300 metara. Nije to ništa. Nije. Ajmo. Za nas nije ništa. A rupu koju smo gledali iz Velike kapije ka gore, evo je sada od gore ka dole. Pogledajte vi ovo kako to izgleda. Kakva jama. Ovi prerasti su najviši prirodni kameni mostovi u Evropi. Visina male prerasti je 34 metra, dok je visina luka kod velike prerasti 26 metara. Pored ova dva prirodna mosta postoji i treći, to je suva prerast i nalazi se 3 km uzvodno od velike prerasti. Put do nje vodi stazom kroz šumu u dužini od 9 km. Nakon prerasta na reci Vratni idemo da vidimo prerast na reci Zamni. Popularan naziv je i Rajska prerast ili Rajska vrata. Boban je rekao da tu prerast ljudi dosta slabije obilaze, a da je po njemu čak to najlepša prerast. Je li tako, Bobane? Tako je. Idemo prerast na reci Zamni. Parkirali smo kombezu ispred sela Plavna i sad imamo nekih 2 km peške do Rajske prerasti. Naišli smo na zmiju, smuk, hladno je pa je nepokretna, smuk nije otrovan, ali bitno da Veso je ne vidi da ne bi dirao. Polako ćemo proći pored nje da je ne ometamo. Nakon silaska stazom kroz dosta nepristupačan teren, nijotkuda se ispred mene pojavljuje Rajska prerast. Ljudi, ja ne mogu da verujem da ovako mesto postoji. Nijedna fotografija i nijedan snimak ne može da dočara ovaj osjećaj kakav imate kada dođete i vidite ovo mesto uživo. Sama prerast je jako moćna, a samim tim imate još ovde ušće reke Zamne i reke Udubašnice. S pravom nosi naziv Rajska prerast. Ostajem nem na ovakav prizor. Ni sanjao nisam da ovako nešto postoji kod nas. Ja sam i dalje u šoku. Očekivao sam prerast kao što je na Vratni, ali ovako nešto nisam mogao ni da sanjam da postoji. Ja sam samo zagrebao Negotinsku krajinu. Rajska prerast je samo šlag na torti u odnosu na sve što smo videli u prethodna 2 dana. Ovdje ima još toliko toga da se obiđe, a nešto ostavljamo i vama da istražite. Vidimo se u nekoj novoj avanturi.